Želim da izrazim veliko zadovoljstvo zbog posete mog makedonskog kolege. Panče Toškovski i ja smo se inače sreli pre nekoliko nedelja na jednom međunarodnom skupu. Mislim da je bilo u Beču, ja mislim, je tako. I Salzburški forum. I dogovorili smo se da on dođe u posetu, pošto je ovo početak njegovog mandata, a i početak mog nekog ponovnog mandata. Ja sam uvek imao dobru saradnju u našem ministarstvu sa Ministarstvom unutrašnjih poslova Severne Makedonije i želim da tu saradnju nastavimo i u narednom periodu. Pošto je bitno uspostaviti te kanale komunikacije, mislim da smo imali veoma uspešan sastanak i ovde i na graničnom prelazu. Znate, kad su saradnje između Ministarstva unutrašnjih poslova i policije u pitanju, tu nema politike. Moramo se bavimo konkretnim i operativnim poslovima. I zato kad smo već bili tamo na graničnom prelazu, osnovna ideja jeste da napravimo i da ponovo aktiviramo tu neku radnu grupu operativnu koja treba da se bavi pojednostavljivanjem procedura koja postoje na tom zajedničkom graničnom prelazu, kako bismo zaista imali jednu kontrolu i kako bi sve to trajalo što kraće. Pričam sada o građanima, ne pričam sada o tom nekom, o kamionima i ostalim pitanjima, to je već pitanje za carinu. Ali kad je reč o toj nekoj graničnoj kontroli u smislu pregleda dokumenata, da što više to pojednostavimo kako bismo izašli u susret toj potrebi. Jer i kad smo dole bili, neki građani su se žalili da dugo traje i da ta procedura možda je previše komplikovana. Cilj nam je da to što više pojednostavimo, ali to je samo jedan od segmenata. Imamo čitav niz drugih tema i otvorenih linija komunikacije po različitim linijama rada naših ministarstava. A te linije rada su sveobuhvatne. Prvo, saradnja u borbi protiv kriminala. To znači da naše uprave policija sarađuju na tom planu, ne samo kad je reč o organizovanom kriminalu, nego i o kriminalu uopšte. Zatim, kad je reč o borbi protiv ilegalnih migracija, borbi protiv trgovine ljudima, protiv šverca narkotika, protiv šverca oružja, pomoć međusobna u održavanju tog stabilnog nekog javnog reda i mira. I evo, mi smo upravo danas ovde razgovarali da je nam je u obostranom interesu i to smo se i dogovorili da mi praktično već od avgusta meseca sada počnemo sa tom praksom koju do sada nismo imali, a to je da jedan broj naših policajaca, a nemamo ništa protiv da to bude i ovde i kod nas, bude prisutan za vreme turističke sezone tamo gde ima dosta naših turista, a to je Ohridsko jezero. I dogovorili smo se da, čini mi se, tri ili koliko? Četiri. Četiri, dobro. Ovde, čisto da znate, da nema tu, pošto videli ste da u regionu ima neki koji se oko toga nešto pravi probleme. Mi imamo ovakvu vrstu saradnje sa Hrvatskom, sa Crnom Gorom. Hteli smo i sa Bosnom i Hercegovinom, ali je tu ispao određeni problem politizacije svega toga i rekao sam, ako je to problem, ne moramo time da se bavimo. Ali, evo, danas smo se dogovorili da ćemo to raditi zajedno sa Severnom Makedonijom. To znači da kad god je potrebno, u ovom slučaju sada je reč o letnjoj sezoni, reč je o Ohridu, ali isto tako i obrnuto, šta god da treba, mi smo spremni da jedni drugima pomažemo kad je reč o našim građanima koji se nalaze u našim državama. Takođe, veoma dobro je što smo uspostavili liniju komunikacije kad je reč o vanrednim situacijama. To znači, taj sektor je kod nas u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova, znači sektor za vanredne situacije, to su vatrogasci i spasioci. I mi smo upravo ovih dana
Panče i ja smo razgovarali telefonom i postojala je potreba da pomognemo koliko god možemo. Mi smo dali najbolji i najjači, najveći po kapacitetu helikopter koji je imao, koliko sam ja informisan od naših ljudi, 6 naleta i pomogao, ili možda i više, ne znam, i pomogao je da se ugase požari u Severnoj Makedoniji. To je helikopter Kamov, zajedno sa 7 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. I nastavit ćemo tu saradnju i dalje. Zašto pričamo o ovom helikopteru? Zato što je on, mi smo umeđu vremenu značajno osposobili naše Ministarstvo unutrašnjih poslova u smislu nabavke helikoptera i mi sada imamo 2 helikoptera čiji je kapacitet, kad je reč o vodi koja je potrebna, koja se nosi za gašenje požara, 5 i 4 tone. To je Kamov i Super Puma. I mi smo zaista otvoreni da pomognemo svuda gde god ima potrebe. I drago mi je da je to ispalo na obostranu korist. Pričali smo i o tome da međusobno sagledavamo iskustva. Šta je dobro u jednom ministarstvu, šta je dobro u drugom ministarstvu, kako je ide sa policijskim obrazovanjem, kako ide mnoge druge stvari, na koji način je organizovano jedno ministarstvo i policija. I eto, nadam se da ćemo imati veoma uspešnu saradnju. Tu je reč i o zajedničkoj obuci za pojedine naše segmente. Imamo i zajedničku borbu protiv iregularnih migracija. Moram da kažem da i Severna Makedonija i Srbija imaju sličan problem, a to je da nama ilegalne migracije prete iz Evropske unije. Jer ilegalni migranti dolaze iz Bugarske i Grčke. I mi sada kada dolazimo u jednu situaciju, Evropska unija kao da Evropsku uniju računa kad neko već pređe Severnu Makedoniju i Srbiju. A kako mi da se odbranimo od ilegalnih migracija koje dolaze iz Evropske unije? Zahvalni smo na pomoći koju Evropska unija pruža, ali, molim vas, veličina problema je mnogo teška i velika. Evo, videli ste danas, sad je objavljena neka vest, nije to ništa novo. Vi ste videli da ja povremeno dajem značaj nekoj vesti koju dobijem od policije, a to je koliko se hapse ljudi koji se bave ilegalnim prevozom ilegalnih migranata. Evo, danas se desio jedan događaj, a to je znači na putu negde kod Bele Palanke između Pirota i Niša, da je vozilo koje je prevozilo ilegalne migrante, pošto je policija intervenisala, u želji da pobegne, sletelo sa puta i prevrnulo se. I vozač je albanski državljanin. Unutra, koliko me policija informisala, je 50-ak ilegalnih migranata, uglavnom iz Afganistana i Nepala. Između ostalog, i neki od njih su povređeni, neki su čak i bez svesti prebačeni u bolnicu. Mi se sa tim problemom suočavamo svaki dan. Oni su došli iz Bugarske. Nisu oni tu pali padobranu. Tako da to su problemi sa kojima se svakog dana suočavamo. A mi zato i hoćemo i tražimo da od Evropske unije da nam ona pomogne da mi međusobno imamo što bolju kontrolu na našim granicama i da pomažemo jedni drugima i kad je reč o ilegalnim migracijama i generalno uopšte bilo koja druga kriminalna delatnost da je u pitanju. Eto, da ne bih sada dalje zadržavao oko svega ovoga, hoću da vam kažem da je naš interes, i to je nešto na čemu ću insistirati svih ovih godina, kao što sam i ranije govorio, regionalna saradnja između policija mora da bude bolja nego saradnja kriminalnih grupa.
Ako kriminalne grupe sarađuju bez problema, policija ne može da radi protiv, da se bori protiv njih ako mi ne sarađujemo bolje. I zato je to poziv za sve da u interesu svih nas, svih naših građana, naših država, naših naroda radimo zajednički. I eto, ja pružam ruku saradnje i nadam se da ćemo imati uspešno. I da će tvoj mandat da bude dug.